Poštovani gledaoci, još jednom dobro jutro. Ja sam u najavi rekla da ćemo pričati o nekim olakšicama ili jednostavnijem načinu da žene koje dolaze na ginekologiju imaju mogućnost da neke stvari obave jednostavnije, lakše i da ne moraju više da se šetaju. Tim povodom sa mnom u studiju je Milja Živković. Ona je glavna sestra službe za zdravstvenu zaštitu žena ili babica, kako ja više volim da kažem. Dobro jutro. Ono što je nešto elementarno i što je prosto jedna osnovna analiza svake žene jesu ti brisevi. Šta je tu olakšano i zahvaljujući toj jednoj dobroj saradnji između bolnice, Zavoda za javno zdravlje i Doma zdravlja, našim ženama je sada mnogo lakše. Dobro jutro. Tačno je sve što ste rekli u najavi, mnogo je lakše. Nema šetnje, nema odlaska, sve se odradi u našoj ustanovi, znači posete ginekologa akušera, uput se dobiva za da bi se odradili brisevi i apsolutno odmah može, ukoliko se to desi da to bude u prepodnevnim satima, maltene može u jednom aktu i poseta kod lekara ili zavisi od organizacije, zavisi od potrebe, da li uzimala terapiju ili sve. I dolazi kod nas u 7 ujutru, uzimaju se brisevi od 7 do 9. Mada mi to produžimo i do 10, pola 11, jer u 10.30 dolaze koleginice iz zavoda da bi se to u transportnim frižiderama... A oni su to ranije nosile? A ranije je to bilo. Jedan period je bilo da odu po epruvete, pa onda sa epruvetama dolaze kod nas, pa se vraćaju nazad i tako. To je gubljenje vremena, izostanak s posla i sve. Ovo je pojednostavljeno, tako da ima uput od izabranog ginekologa, brisevi se uzmu, ona više sa tim nema ništa. Sledeći put, još dok je u ordinaciji kod doktora, zakaže se kada da dođe po rezultate. Koliko se čekaju rezultati? Pa od nekih 4 do 5 dana, zavisi od koji su brisevi, šta treba da se uzme. Postoji određeni period gde ima, to je deo za laboratoriju, za sejavanje i sve to. Tako da, druga stvar, te brisevi pacijenti ne idu u zavod, znači nama se dostavljaju. Sve se tu rešava. Da, dostavljaju i imaju mogućnost ko ne može da dođe ili mu je lakše da se pošalje mailom. Znači, i ta komunikacija postoji da pacijenti ne moraju da puno šetaju, ne moraju da izostaju s posla, da nemaju problem sa poslodavcima. Jednostavno, dosta se komunicira i preko telefona, znači pošalje se mailom, naravno kad su rezultati u redu. Ukoliko treba produžena terapija ili nešto, takođe se čujemo s pacijentima i one imaju, dolaze u zakazani termin kada da podignu rezultate terapije i dalji dogovor sa izabranim ginekologom. To žene jako dobro razumeju jer stvarno je bilo onako nelogično da prvo dolaze po epruvete pa da se vraćaju. Mislim, nije to možda bilo toliko ni daleko, ali je nekako bilo čudno. Neki nisu to uvek najbolje ni razumeli. Ovo je sad stvarno jedna dobra organizacija i jedna olakšica za svaku ženu koja to treba da uradi, a uglavnom sve treba da urade jer često se pričaju o preventivi da su to neke osnovne stvari koje mora svako, bar koliko puta godišnje? Pa, dolazi na preventivni pregled, to je jednom godišnje. E sada, sve zavisi na tom preventivnom pregledu, dijagnostički, šta se uspostavi, koja dijagnoza, izabrani ginekolog, šta i kako, i onda dalje procedura može da bude na 3, 6, 9 ili za godinu dana. Zavisi od indikacije. Druga stvar, moram da kažem da je izuzetno dobra saradnja sa zavodom. To je rukovodstvo, a puna, kako da kažem, jako lepa saradnja sa doktorkom Minić, Vasić, Jelenom. Ona radi u laboratoriju. Ona je, u principu, mi smo taj bliži kontakt i sa glavnom sestrom i koleginicom Biljom iz zavoda. To su moja i njihova. Zbog toga to tako dobro funkcioniše. Tako da mi u svakom momentu imamo slobodu da okrenemo i oni nas. Tako to da odlično funkcioniše, dobra je saradnja od januara 2023. godine i HPV tipizacija se radi, ima pozitivnih rezultata. Jel ima interesovanja? To je, da kažem, evo možda i vi da kažete da to treba da urade devojčice koje bi želela da preveniraju i prosto da spreče da uopšte karcinom grlića
nastane? Po nekim studijama, znači radi u tome je doktorka Jelena, doktorka Mirela. Još uvek je to u onom, kažem vam, od januara meseca, tu su svi statistički podaci i apsolutno ima odziva, ima i pozitivnih rezultata i mislim da je to ne vrlo dobro, nego izuzetno odlično što je krenulo s tim. U principu to je neka od 30. godine, ali po indikaciji opet anamneza, izabrani ginekolog i sve, tu nema neke granice, potreba ako je, uzima se. Tako da, izuzetno dobra saradnja. I to je sada prvi put besplatno trošku države. Jeste, to je od januara meseca 2023. Uključeno, tako da je to izuzetno dobra saradnja. Što se tiče komplet materijala, nama to zavod dostavi. Nikakvih problema nemamo ni sa tim, sa fakturama, ne znam, sa pacijentima. Znači, to funkcioniš. Odlično prevo. Evo za sam kraj razgovora da kažemo i to, kako to ide zakazivanje, koji je najlakši, najjednostavniji put da, evo, žena, ukoliko su bez obzira da li je trudnica, da li je žena koja želi da zakaže neki preventivni pregled, šta joj činiti? Trudnice mogu da dođu kod nas i nema potrebe da zovu call centar. Znači, mogu da pozovu, da dobiju telefon od timske sestre kog lekara želi ili da dođu lično i mi ih uputimo kod timske sestre i taj prvi dogovor ne zakazuje se dalje u ordinaciju termine izabrani ginekolog i sestra koja je u timu sa doktorom, dalje se dogovaraju, zakazuju i to je procedura. Znači, nema potrebe da se zove call centar, trudnice to nema potrebe, jer je to dug period od 5-7 dana da čeka. Što se tiče za klasične preventivne preglede, call centar se zove, zakažu se pregledi. Ukoliko je hitnost ili nešto se dešava vanredno, da pacijent ne može da sačeka 7 do 14 dana, zavisi u koji termin da uskladi sa poslom, sa decom, sa porodicom, apsolutno. Pretežno je to posao i ko ima manju decu, školsku ili već. Postoji mogućnost i kod nas, izađemo u susret i na taj način. Bolovi, krvarenja, bilo koja stanja, tu nema zakazivanja, to je hitno. To čak ne mora da se gleda ni dalje pre ili popodne, svoj izabran lekar. Ako je hitnost, ako je alarmantno, to se završava odmah, dolazi. Nema da pita ni ko radi, ni kako radi, to se dolazi. Mi radimo i subotom od 7 do 13 časova. Ima dežurni ginekolog, akušer i dve babice su dežurne od 7 do 13 časova u našoj službi. Miljo, hvala vam na ovim lepim informacijama i onu rečenicu koju sam ja zapamtila. Vi ste mi rekli, trudnica ima pravo da bude malo i nervozna, da ima puno pitanja. Vi ste tu da saslušate i da nekako strpljenjem i pravim informacijama budete im na usluzi, jer to je ipak drugo stanje. Tačno. Hvala vam što ste izdvojili vreme. Biće još tema o kojima ćemo mi razgovarati.